Daj Barnjak, Ode unutra! čekaj dok sudac! Je rekao da ide unutra jer ga čuva sad. Ajde! Treba ovaj ući unutra. Može! Pusti po golu! Uzet gol i gotovo. Evo na. Ma nema, to je daleko. To je treba centrirati u sredinu i onda se nešto napravio. Ma da. Ajmo, daju prebaci. Krešo, koga čuvaš, Krešo? Daj mu! Pa ne, pa daj mu u noge! Još, tako je, bravo, dobro je! Bliže! Tako je, bravo. Još. Bravo, Čondo, bravo. Kaj je sudio, koraka, a? Pogrešno vođenje. Ne, nije bilo izvolita. Ajde. Tako je. Još. Krešo! Ajmo, Barne. Nemoj na pomoć. Pusti stari bojeru se malo. Sad sam krenuo se pa pogledaj. Sredina, dečka, bravo. Ajde, dečko. Krešo! On svaki put ništa ovdje. A ne, kola, pa to je kola. Ajmo! Što sad izašli? A baš sam htjela reći da će od četvorica uopće ne mijenja, četvoricu i Ajde. Pa na njega odi! Bravo, Luka! To se isto boli. Ma sudac, pa kaj je to? Makni se zrak. A vidi ove lepotane. Skompletirali su se u dresovima, mi ćemo valjda iduće kolo, nadam se. Šta bi još i dobro kad nije tako ruke. Ako prođe po rezultatu, aha, one svodniče. Pa čujemo pa više hvali. Vjerovatno ne bi, da. Ne bi blamažu, da. Izgubili bi, ali ne bi bilo blamažu, da. Makar ti kad pogledaš, oni su nas 4-1 dobili s Modrićem u Zagrebu. Kad je Volkov dao. Dobro, ali s 10 igrača. Dobro. Ajde! Oni su jači od nas kad igraju full snagu, znaš. Nema tu govora. Ajde, Ban! John, sudac! Nema tu govora. Ne, Kranjčar je po meni bio 0. Da, pa 0 su bili svi zapravo, osim Runjeta. Da. Ajde! Pusti je to! Otvara, odbranu, ajmo! Ajde Barnjak! Sam! Ajde, Anu, dobro, tako je. Bravo, Oto! Oto, bravo!
Samo da ga pitao koji. Moramo skratiti. A to su trenirali prije ovoga, sve golove su tak dali. To je jučer na treningu. Još je velim, kak ne vjeruju tak u tekmi, A jel? jučer je bio zatvoreni trening, to niste mogli ni mi. A jesmo, samo privilegirani su vidjeli šta se sprema. Bravo! To je neka nova. Pa Tošević, je li ovo tvoj ovaj mali? Ovaj najmanji. Nije pravi je. Jesi ti bio pravi Matoši kad si bio mlađi, a? Ja i ti ko da smo od iste matere. Da. Bravo! Ajde! Ajde, brabaci! Druga! Tako je, bravo. Druga Niksa! Odmah! Nema čekati. Ajde! Dajmo, daj kreši igra. Otrci mu pas! Pas mu daj, uđi sad, uđi! Još! Tako je, ajde. Leđa! Uđi! Evo ga! Dobro, nazad. Vrati se! Brzo! Bravo! Evo ti Niksa! loptu! Niksa! Bravo, Ilić! Bravo! Bravo, Nenad! Ali da nije bilo ronjeta, mi bi dobili 10 komada. Ma, 10. Meni je žao samo što ako poviš ono po moj svijetu gledaju, nije zasluženo. Dobro, pa to je ovaj prilike uopće. Za koga misliš za... A može okolo Bravo! Ali... Kako je Križanac vratila? Dok ona lopta ne ide u aut. Ona moraš u aut. Kako ona polu visoka lopta na frkovita, ne? Vraća na gol. Po traku si treba nekome dati. Ajmo. Tako je, bravo! Ode okolo po svijetu, jel? Ajmo, Max! Odi pogledaj, onda par tekmi dođe, jel? Zadužen za to, To, bravo! da, neko odavde, da. Najvažnije je najave, ti mi ne znaš. Nemaš pojma. To mi je jasno. Nemaš ti pojma da oni tebe prate. Koliko je? 5-2 je, jel da? Ja mislim da je 6-2. 6-2. Pa ti imaš jednu... Koliko je? 5-2 ili 6-2? 6-6. 6-2. Recite na kameru da se znaš. 6-2. Ako je. Je. Ne misli da nadi da imaju i svog kamermana. Ako je, Lovrečić. Pa postoje ovi gledaju šefovi. A kaj misliš, a kaj ja radim ovoga? Da, i šaljem Chelsea. Samo šaljem dalje, da. Čekaj, nema još, pričekaj još koje kolo. Snimka ide Mamiću odmah. Lovrečić je 200.000 u tom milionu. Ajde! Bravo, Martin! Ajmo tako, evo! Ej! Ajde, ribica, ajde! Prođi! Bravo! Ne. Ajmo sad! Stisni! Još! Ja, ovaj ga na snagu ga dobije. Bravo! Da vidiš da su mali. Kaži lopta! Roko, vidiš neki. Kaži! Ide. Bravo, Max! Još, Max, još! Ništa! Dobro. Veoma. Liniju!
liniju! Ovo im je sad Linija! Nemoj sad dribla. Ajde brže! Ajde, bravo! Pa ne to, Evo ga! ne to, dečki dragi. Pustio do kuruze. Tiču samopouzdanje, Da. driblaju u kaznenom prostoru. Ja ne barnač, ja mat. jedan Vladimir, jedan Marko, 4. Kaj mi je moga? Muzičar. Ajde. Zatvori to. Ljudi ste sad dali. Sad pas, odigraj pas. Odigraj! Ne u sredinu niksa. Ajde sad, uzmi Ajmo to. sad. Druga, ajde! Bravo! Dobre! Daj mu fot. Dajmo napred, ej! Ovaj mali mu se otvara. Hođe od naprijed. Evo ti je. Odi Niksa, za njim Niksa. Kraća, Krešo! Uzmi ga Niksa. Ajmo, Max! Evo ga, dobro je, Max, dobro je. Bravo, Martin! Bravo, dečki! Jedan, bilo je 3-1. Aha, na početku, da. Evo Martina! Na bok Martin. Tako je, to je lopta. To je, Tako je. Daj mu na bok. Na bok mu daj. Dobro. Ajde, Šimo, guri naprijed! Evo ti plaća biti! Max. Bravo, Max. Bravo. Max, pa izbi to. Dečko drago. Bar imamo najboljeg trenera. Još 3 minute, ljudi moji. 3 minute možda produži radi ono. Da, regularno. Uvelike boje sa semaforom pokazuju. Bravo! Ajmo! Tako je, ajmo, stisni. Brže malo, brže! Suda! Ajde, ustaj! Polagano, Niksa. Polagano. Ajde, dajmo, vrat! Odi mu, Niksa ti ide. Ne u sredinu, a na pamet. Kreši u sredinu na pamet, jedu. Golman! Tako, je, danas da. On se bu nabranio, dobro. Prva Ilić. O, ne trojica. Nijedan ne. Popravnić kad ispadne. Popravnić kad ispadne čovjek. Kad je Nije jasno taj bajan, stvarno. Da, koliko kupuje Bobke, a? Evropski Bob taj bajan kupuje. Pa on je za Nizozemsku bio dušu dao, ajde, za ono Heravina je dao. A za dalje više on nije. Nije on za dalje. Možda ja vješam, ali meni to nikad nije bio neki... Ma kak, i meni isto. Ja sam se čudio kad su ono njemu pjevali tamo u Heravinu, on daje golove, ne znam. Ono, Nizozemska liga nije tak jaka, znaš. Nemaš tamo. Da, nema ono. Bravo! Ajmo! Tera Jovan. Pravi muški. Trkački, brzo. Bravo su igrali. Bravo! Ajde, Nino! Tata, kraj! Igrač utakmice. Evo ga, maši! Još jednom! Pa kaj ga ne vidim? Evo ga!